napomitno juče. Može se oporno u plavu. I tu. Pošto je Mima razletila komarca po majci. Ja sam mislio, uzeti da se pravda da ga neka zagrevila sa puderom, pa kao da se ne vidi to. To sam vajta. Ovo je ovaj je moj obeću. Mene na toj način se duži.